Druga runda, tajna reč, se nalazi ovdje. Visina. Suknja. Ajde, može, mentalitet. Podcenjen. Previše se misli iskreno. Znam, ali... Dobri golovi. Prvi. Kako to da kažem, weak foot, dobar. Puno razmišlja. Da, ja samo kažem plavo boje. Ja ću reći reprezentacija. Ja ću reći McGinn. Joe McGinn. Ja ću reći Premier Liga. Da ne bi pogadio impostor, ja ću da kažem... Reći defensivni vezni. Ja ću reći napadač. Ja ću reći guide. Šta? A gajde. Gajde. Da, instrument, gajde. Trofej. Ja ću kažem Van de Beek. Ja mislim znam, evo. Može, I 3, meni ne treba. 4, sad. Ajde reći, FA Cup. Ja ću reći, čekaj samo da se sjetim. Trener. Underrated trener. Šta? Underrated trener. Mogu da glasam. Ti za Vuka. Onda ću ja za Vuka. Samo reći reći. McTominay.